Tu ima publike onda. A ne, evo, ja ću vaši prijeći ovu. Dađe Super lige, daju dva gola i onda stanu na ručnu i Sve se vidi kaj ko šta pokaže. Gde si, tu si. Ovog malog šopera.
vratio Radojčića nazad. A, pička je mater na Maličića napred. Ovo je sedmica, bre, meni sedmicu tog jebata. Ali u promjeru i dao se sledeće nedelje nije ovo. Lako, do noge, jebo, loptu, polovina. Hvala bre, trojka! Da je dobro, bre, tamo i druge 10 bravo. Da ne bude žutno, bravo. On je vraćan prema ovim igračima, bez samo problem. Najbolje. Najbolje. Do sada. Ja hoću da ga menjam. Ja bih ga menjao još prvo polovreme. Pa koga da uvedeš? Da ima samo. Pa ima par pucača. Ajde, ajde, šuti je bebe, mam. Jo! Uleo je trojica. Ovo je devet, pa je najaktivniji. Trči dosta. Bravo, aj, evo, evo, evo. Ej! Alo bre! Sudija! Alo bre, konju jedan! E sad, ovi ljudi trče. Da. Ajde, kreni napred, ajde. Ovo je bolje. Ajde, bre, ajde, bre. Ajde, pravi, ajde. Šta je bolje, ne reži ovaj diskup. Daj se, ne reži, isti put. Isti, ome to je. Evo je, evo je. Ovo sad kad je tri boda, to ne reši. To ništa ne zna. Nekad kad je bilo dva i nešto je značilo, sad ništa. Što ti znam? Tri utakmice odigrao. Izgubi. Tri utakmice. Ni jednu ne mora da izgubiš, da se ne želi ispadneš. Ispadneš, a ni jednu ne izgubiš. Igraj, daj golik, primi, gotovo, gledaj. Ovo volim što se sad uveri ovo, da nema grao u gostima, nije da... Evo, evo ga! I to je bilo sviranje. A, brato, je mene, brato! Dižeš u pičku, boj. To je dižeš pička, ti ma se vidi. Kažem, ovo da nije ovih kodinala, znači, mi poduzeta. Ajmo, pesto, ajmo! To da sad pitao. Igra, ne! O, si mu dao pičku, ma. Ne mogu oni da pojadu ovdje, ne, nije da. Ali oni su bolje. Pa dobro, bolje, bolje, bolje. Za njih igraju. Oni treba tako igraju. Da, dobro igraju. Oni dobro igraju. Oni igraju zakrao. Hajde do loge, polako, penj, hajde. Priđi mu, bolje. Trojka, kreni i ti malo, ajde. Evo ga! Se pola igraš da centriraju. Dobro, ovi došli deset. Ja juče promašao. Nemaj, povredi jednoga jebeš. Imaju. Gde? Ima jedan. Evo ga sad povredi. A dvojicu da povredi. E sad povredi. Samo jedno. Da si ima tu sad. Izubi. Izubi, ja nego iz cita. Ne mora jako. Ajmo, evo. Ajmo. Ništa gore. Ajde, ja nema pojma ko to bravo. Naši, kad on misli o navalni igrač, jedu ga to ne znači. Kada on je da tamo su oni Brazilcima, bre. Ako ne vidim, ne vidim. 9 sati ću se ja javiti. Dobar gol. Ovo je broj sad što se mi dao. Kad je Zvezda? Šest. Nemam ja to. Ne, 2-0 vodi. Ko vodi, bre? 3-0. Ne zajebao, ajde. Nije ni počela. 3-0 vodi, jebem te ja. Ozmi.
Ajmo, ajmo! Okrenite, ne može on sam dati gol. Višta, njih pet, on sam. Čuti! Čule, iza, čule! Ej, pa niko ne da, gdje, šta se vraćate kod pičku matru, jebo vas, prenaš. Ako uzmeš bol, bit ćeš šampion. Kod pičku matru. Ej, trojica od njega, idi. Ko da da bol? Ajmo, evo. Udari čuje sebi u nogu levu i pa. Ej, daj malo odmorite toga, prebacite na drugu stranu, bre, vezat za crkove. Ne vraćaj se toliko u krilo, goloma na bol. Izađi još neko. Sudija, pocrči malo, ali guda sudija, mamu mu je. Šta ti se sviđa? Svaki put, u 50 metra na kolo. Preši kolegu, zgubio da nure. Saslušao. Da i gleda. Taj Juventus, ti imaš četvrtu ligu, četvrto kolo, nemaš jednu rezanu. Ali igra je 0-0. A zvezda ima proli pa ne ide. Vir. Domaći vir. Stanovi se buni. Ja ga ne volim, a upravo je 100%. Upravo je što je odložio utakmicu pre zvezde sa Metalcem. Ma da. Onda se nije bunio. Je. Pa odložila je tad i zvezda. Šta imaš da odlažiš? Odložila je tad i zvezda. A posle njega? Pa njega, šta posle njega? Dva sata kasnije. Pa, ono je bilo u interesu srpskog fudbala, ovo je u interesu zvezde. Pa jesi vidio ovi Portugalci? Ne znam, ne znam, ko izaš? Uzašao ovaj plavi? Sjedmica je. Jesi mogli da to pate što je vidio, to je pate što je vidio. Emo, odlaganje i gotovo. A što ti znaš? Nema. Pa i treba da izaš. Igra se rezervno. Ajde ga šta je, dva igrača, pala ima 35 igrača u pičku. Da. I ta dvojica i ne igraju u sljedeću utakmicu. Šta je onda bilo? U sranci. Šta je? Di ste mornali? Ulako, evo ga levo, ajmo. Ajmo, namesti se, nema ulazi unutra, gde će? Uve i to se crkat će. Gde će? Uve! I dodaj se, ajde bre. Još neko. Vrati lepo, sine. Eto, sad, ajde. Sada me sam ilo. Ne, nema njega. Ne vraća se to. Preočani. Pa ne. Ne, ne, kupu sam sad. Ne, ne, kure. Vidja, ti niste mogli. Ovaj ruš kuću. Pičarinci. Pa da kao. Ne, ruša, ne, ruša, ne, ruša. Ko? Pičarinci. A ima 30 igrača i koji je? Ajmo, dodaj se, plavi, dodaj se! To je nekad bilo, ali sad ne može. Nije odsekao nokut. Ti to kupiš stvar, ne pojma. Kribla i gorba. Kako je to veliku? Veliku. Kalo Ruš, ja su poručio, sad je ona na redu, jer ovo je dole. Stari. Neće sve da mi. Park. Vinci park. Vinci park. Ovaj novi.
Neće sve do pola. A dva će, one dve sobe će biti lokal. Jeste, hodnik. Ja moriće ga! Nije, nije, ali ja mogu ga pravi. Ovo ne može da već koja guzice mogu, da ne može da guzice, a pojma ne. Otić. Ovo je bolji od zboranije. Mu je smirao erac, ne bi mu dodao ovaj lepo. Ovo je bilo jako. I što, idi u kod, direktno, jebo, kritika, jebo. Zovec te malo jebo, strelje. Pa nekad nemaj stakle. Pa ne dobiju, šta ima vesa? Nemaj stakle. Tako pa ne pređu jednom i ne moraju se vraćati. Pa normalno, stolice mu donesu. Dobro, kada se ova malo dobiju. Kartončinu mu daj kod vrata. I zabi mu da. E, moj ospice, gledaj u sudiju, gledaj u sudiju. Umozi još nego, stani ovdje napred, ne mogu svi preći tamo, ostani jedan sa zborom tamo. Utrete u levu nogu, nije u desnu, ej. Nije te jak. Da menio je ono. Meni bom. Nek' uzme i uneće. Joj, sam. A mlad je, otkud dolazi? A to je sad moderno, znaš, da dešnjak igra na levoj strani. 13 minuta do 5. Gotovo je. A to će još dati sad. Pa nema veze, ide ovdje, ne izgubi šta će. Pa nema nikog. Da. Pa neko unutra. Kao mala djeca. Pa vidi ovdje, nema nikog, pogledaj. Ima prskala traha. Oni smita. Tako je ovi sam. Na dovinu. Samo što sad ne duva veta. Stani neko na drugu ako preletno. Dađaj golmana sad. Kasno je skočio. Nije Luka, četvorka je što ti je. Četvorka. Četvorka, četvorka. Ne, vidi ovo. Vidi, drži u ruci. Ne, vidi, drži u ruci.
Je dao Jovan 100 evra, gdje je? Ja držim u ruci, 100 evra mu Jovan dao. A ne, Alije Jovanoviću! E sad ti nazo! Ne bojte! Ja da mi se brali jebe! Sam se jebe! Još, još! Sada se! Zglazi ga sad kad ti lepo! Ne, ti ne možeš da udariš, majstore. Dobro si rekao, dobro je Fidža rekao, ej. Ni minut jedan mi ćemo ga primiti. Pa ne možeš da ga udariš. No, moje, treba. To treba lopiti. Evo, Zora, gledaj se. Nikola Bapčuziro si rekao si za minut. Nije minut. To je pola minut. Nemoj klinjati, ako daj goj ubiću. Raskidate, prijateljski odnose, sve, sve. Ovaj dešnjak proće kroz zid, pa je leva. A sunce ide u oči. A sunce ide u golman u levu. A vid kako gleda, proće kroz zid. Neće kroz zid, ide u oči. Proće kroz zid. Malo da je sunce, je bilo. Ani idu. Dobar je golman. Proće kroz mida. Bravo, golman. Dobar je golman, može bavati. Proće kroz zid. Daj! Vidio ovo, okej. Šta sad, da je opet nije zadovoljno? Ko? Pa ti. Pa ti da mora da igraš, jebote, gol i prič gol vode. Mora da igraš, da liče li nešto, šta ja ne znam. A, ništa. A, isto je jedan. Ovo udara da ga u kolena. Staj, ne može medom. Zale. Poskupeo med, 2000 euro. Ma ne, možeš bakrenu baš. Kratka kurasteruju ove divljake. Sad se i odmah teraju zatvor, mogte. Koga? Koje to prave med? Ne može. Da. Možda će sve otrati zatvor. Biće više u zatvoru. Ne, dobro si gaže. Biće beda, neće. Neće biti beda nije. Slušam i ja zatvor. Da. Neka firma, kaže, švercevali. Ej, bravo! Mirko! Nema, vidio. Jo, ovo ne ovo levo priča. Ne diraj ga. Kako? Ja. Ono kao što. To je sa njim firmama, one iz moje pazove smo se kupovali kokain i banane. To je s njim. Ništa. Pustili. A? Pustili sam na tribinama. Pustili su zbog banane. Nisu dobili banane. Zato banane, ostalo ja. Pa tako se žutira, pa to ti ja i tako. Pa tako se žutira kilovo, ne boj. Pa prdim se se nam dao golova, pičko moja, u zveji, samo je čudno, ma. Jedan pređe li, vi, vi, vi. Ovaj baca auto se njeće tako. Ima pa sam to bi prepoznao. Nije probušio.
Pa preskoči. Mi da smo. Mi da se. Pa je bilo maskirači se kuve. Šta je 10 kaj? Su se maskirali to. Pa 10. Kapitan je. Ne gledam šta igra. Ne znam. 10 do 10. Ništa. Ne mogu da igra. Igra 10 da udara, ne mogu da udara. Pa moj si. Oni gotovo on samo do nica. Da, da. Da, sluša da udara je. Da je ovo jednog. Da je ne vreme. Gledaj. On samo tupka u mestu i ništa. Pa dobro, na mestu je gore. Simo, idi zagrevaj se. Evo, mamo je jedan. Ne mogu danas je. Šta gošta? Nisam me isplatili od prošle put. Ne moj da. Da. Ne da, ne da. Da, da mi tu gore. Finđa. Da moj put stajte u šest. Opa, ej! Dobro šta je. Sreće ovaj što nije lego glavom. A dvotro nogu. Šta da je lego udarila bi ga u glavu? Udare bi u leđima. Ej! Vićo, pa sedi malo da gledaš futbal jebo. Evo tamo sam. Evo, ej! Ti u Ladolinu ideš, brate. Evo, ti si na suncu. Ej, Vićo! Vićo i Blaža dele piliće. Ej! Nosilje! Slušaj! Kumi, Blaža! Iće peške sveće. Šta kaže, nisam čuo. Dobra. A, da, dobili ste 6 komada. Evo je! Polako, polako, zamesti se. Da. Evo. Ajde, pustite debelo jedne godine, kaže, ljudi će se nešto više. Mali, mali, moraš to brže! A to je treći put izgledo. Pa šta je? Pa šta ne svire, i treba ti svire. Pa zapeo je za njegovim, on leži dole. Tako je, dobro je, služio si. Pa zapeo se njegov kogu pa. Mogu je od... Treba je odigrati brže, to ne... Pa bio pre faul, nek ste posle. Hajma reći. Dobi karton za start, a ne za jezik. Ali ima crvene kopačke. Ja sam ima crvene u kravicu. Ne, bilo se ovo ovice. Gdje se znali za rukavicu? Znaš. Ja kad se išao sebi, kupujem patike i gledam ono, ono stoje kopačke, sve neke sarene jebote, rekao. Rekao ja na ženskom delu. Pokreću ulaz. Pokreću na ženskom. Dok sam ja nosio rukavice, dotle je bio futbol. Ne čuoš još. Koga? Pa nisi ne čuo mi ženu, a ne rukavice. Umirat se s kirom. Evo, teško možeš negdje da nađe se. Dobro, raspada. Evo, cunim, možeš. U ovim. Samo te neki sanice. Najviše ima ovi ljubića sa Celtije. To nekada si isto što ti ljubića sa Celtije. Ubilo ga. A ovo je čuva. Vidi da tu. Kuka! Kuka vide cigel. Udri ga odmah. Ja ti cigel. Pa cigel tu. Aka sam vidi cigel. Pa dobro, vrati ga ne zatre. Hvala bre! Sudija! Šta će nazad? Evo, aj Luka! Luka, vrti se Luka! Luka! Znači, bre, svi, aj! Ovaj Jovanić njega... Pazi tu... Pazi tu koliko je ovaj mlađi od njega. Isto što oni mlađi. Ovaj ga prebaci preko one naše žive. Ovo ga prebaci. Znaš kako, gde je igra? Uvek i se sakriva se na tome da mu niko ne doda. To je sigurno, ako stoji istra. Da li će žilje cigane ne boj, slaza. A ovi peglo i plak, nije moj tebo. A ovi će žilje cigane ne boj. A bio igrač, brate. A njih dvojica su bili odlični. A su ga tukli. Gdje je Laza, jer ja njega ne. Tu je, be. On je bio jučio kao. Gdje je, Pero, pa gdje je Laza? Tu je. A, ne vidim ga vidim. Komenzioner čovjek je igrao. Ođe na gole. Malo je pokrije, ej. Pokreće, brate. Ovo će...
koji se približavaju, ovi će da daju gol. Koliko je ostalo? Sviraj kraj, sudija! 15-16 minuta. Regularno 15-16 minuta. Nismo primili prvi minut. Mi se povučemo. Vidio! Šta sam ja rekao? Gledaj! Oni stanu ispred. Ona je okrenula, to je onaj što čeka na desnu za leđa da vrati. Nije, da. Svima kao vidi da nije taj. Pa kapitan je ovaj vidi nas. Jer će potiknuti tu kapu, šta se nauka? Je li ruka, je li ruka izašla, ja? Nije. Gde sad je mogo dati goj? Evo, vidi. Da je malo bio brži. Evo ga u krugu. On jedini jadniki trče. Boris. A ti sad le mene kurac, 1-0, ja ide. Neće, Simo. I tvoj posledak, jel? Simo, da ti dobiš da ne pivo. Gde? E, čao, Simo. Ej, tvoj dosad ja bio, bilo je 1-0. Ili ponedljak traveće dolaziš sad? Da. Znaš zašto? Za dimnik. Šta si ti ja? A si obećao nešto? Ne, to će, ne boj si ti ništa, doleće trio daće ti. Trio! To je već gotovo. Nemaš ti pripa, ja ne lažim vam obraz. Da, ima tamo dvuče, ostali su dole. Idi na jedan mal, idi! Dovedi se sravo, jebe mi! Hajde, igraj! Vidio! Uraj! Hajde! Evo! Hajde, keti! To ranije su mogla tako kapane da rade sa strane. To ako nije pored Dunava, ako nije... Mora se sjeli, hoće Marina da krene. Govore! Zbog Marine. Evo je, dobra! Druga, ajde. Kreni bre sad, to nije njegov. Pa ne u sredinu, jebe. Lepa su pičko, ti da je prošlo levo, ovaj može da bi glos. Tako!
evo i deta. Evo brata daje gosa. Bravo, puni ozdu na pet! To je zavljaka odlično. A tvoj tele? Samo do stara. Daj bre, gurni mu tamo da... Gde žure? Tačno na sred srede i oni
deda koliko novac. A? Ne, ti ja neću da spravo. Ne smetaj. Onaj došao da kaže da je ono. Ne, neće. Onaj dan dođe. 3-1, nula, ja mislim da je 3-1. Onda napiše koliko hoće. Ajde, on napiše. Ajde, sad idi za jeo. Kaže, šta ću ja dobro? Ajde, ušao. O, opet oni! Dobra! Aj sad, sami! Evo! Hajde! Tako, no, stani, naravno. Tako, hvala Bogu. Vele, 13-ica, gdje si, bre? Al 9-ica ide. Da, Luka, izašao i bravo. Dobro. E, još 5 minuta regulacije. Moli bolje trče, da. Moro, da. Eno naš nagođe gleda. Da, onaj sad, samo onaj test. Onaj trener što je bio onaj nivo avionik za pop pizde ladne vode, a bio je godin i po dana, nije mogu da sve mi izvukli za polu vreme. E sad ne može ovaj trener za jednu tašku i se njima naduvati znako je. Oni ta žena, meni priča i je august. Udar je grom, je mi ga. Kad je grmilo ono, gorilo. Neko tek je prošlo mjesto, ja ne mogu da se sastavim 6 mjeseci. To gori neću više nikad ne se sastavim. Čuo šta korona ide da prave ljude čestite. Znači na ovo je ovo. Biđaja ove da biđaja. Kako sam ja onda dobio jednu? Idi, idi. A ti si dobar! A ti si dobar, ja to ima tebe dobar. A jebe ga uvek ima iz ubeda. Uvijek ima izuzetak. Lijepo vate što je pokvarjeno. Sad njega, njega! Tako je, bravo. Primanje, eto ti primanje. Na primanje izgledio. Evo Juri, priča. Sad si, ne daj mi to. Evo je, naša. Priči. Evo ga. Bravo, se kutrija. Ovo je lijepi. Miraj ti kraj sudija. Kakav je ovo film za centru? Stani, kašte mu da stane, stani! Ovo je bio 2 metra od mola glava knjiga. Napravi sam, bar tupić ga bar. Ovo baš ne vidi. Sada si učio je. Još! To je ovi sad mi kaže, aj kao na redu. To je sve trebalo. Luka, Luka, bre! Vidim na dvojka, on ne gleda lopte u loptu. Kad će vam primi lopta? Možeš, Mario, pa izbati! Jebo vas on! Spustite ga! Sam, sam! Gdje je tačno odigravanje? Pa šta sviraš, svi sviraš? Pa izađi s to stelca, bajmo ne bre! Sad! Bravo, ajde! Idi još, idi još! Te pišto, pišto da idu! Ajde, lukavu, ajde! Sad je odigrao. Dobro je. Mogu je da ima loptu na nozi i da radi što će. Da im namesti šans. Ajmo,
polako, ti žuriš ti crveni. Aj, sudije, sudije, kraj. Majke mi, ovi isto kod da su pozori. Regularno još minut. Pa šta da igra, da gubije? Igra, jebem te u oko, igraj. Savali, savali. Bravo. Aj, daj. Bravo, bravo. Bravo. Evo druga. Druga, druga. Evo, evo. Bravo, Đelo. Bravo, Viski. Bravo, Viski. A faul, leg! Njega, njega! Njega! Oh! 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 Tako je, kraj! Kraj! Sviraj! Ove devet. E, u nedelju ćemo. A vidi, nedelju derbi.